Evo, mi se nalazimo u romskom naselju u Vranju. Danas smo završili sa edukacijom, sa radionicom na temu trgovina ljudima. Sa mnom su prisutne sada već vršničke edukatorke iz Vranja. Pa ćemo porazgovarati o tome zapravo koliko je ova tema bila njima ranije poznata, a koliko je sada. Pa, eto, za početak da čujemo da li vam je, koliko vam je bila poznata ova tema. Hoćemo od tebe. Pa, meni je prilično bila poznata i sada mi je malo još više jasno. Sada ti još više poznatija. Da, i meni. Nekome da nije bila poznata ova tema i da smo sada ovom radionicom zapravo doprinali... Meni nije bila toliko. Nije ti. A sada? A drago mi je da sam sad upućena još. Da znam malo više. Dobro. Tebi, koliko je tebi bila poznata ova tema? Prilično, sada mi je već to jasno. Prilično, sada mi je baš to jasno. Sa vama su bile danas prisutne vršničke edukatorke iz Pirota i one su već prošle čitavu obuku, one su se nalazile u ulozi voditelja. Koliko ste zapravo zadovoljni ovom edukacijom? Šta vam je ova edukacija zapravo, povrh svega toga da ste vi već bile upoznate, mogu, stvari, šta ona može da vam doprinese? Ko ćeš ti da kažeš? Pa pokazano mi je kako treba da se branimo od trgovine ljudima. Dobro. I dobro je bila reprezentacija. A koliko je tebi bilo ova edukacija korisna? Pa bila mi je veoma korisna, tako što znam da se je branimo od trgovine ljudima. Tebi? Pa veoma je korisna zato što smo neke nasmo da nisu znali uopšte čemu se radi u trgovini o ljudima, a sada već imaju korisne informacije i mogu da primete svaki vid trgovine. Dobro. Ali možeš samo ti da mi kažeš šta se tebi dopalo najviše kada se držala edukacija? Šta te tako impresioniralo, šta je ostavilo najveći utisak? Prvo. Znači, prvo je bilo uopšte uvodni deo, ti se najviše svidao. A tebi šta se najviše svidalo? Šta ti se najviše svidalo? Pa kako se osvoboriti, to na kraju. Krajni deo? Da, zadnji. Dobro, je li možemo po ovaj video čujemo pa da nismo čuli sebe? Pa bio je dobro, koristio. Koliko vam je edukacija bila jasna? I da li vam je bila jasna edukacija? Pa bilo je veoma jasno. Veoma jasno. A koliko vam je značilo to što u ulozi predavača zapravo nisu bile starije osobe, već negde curice koje su vaših godina? Da li vam je to uopšte značilo i kako ste se osjećali kada ste vidjeli devojčice koje su vaših godina, stoje tu pred vama i pričaju o takoj ozbiljnoj temi? Pa, bolje je, ja mislim, kada su sa nama osobe mlađe i više se opustimo i možemo da razgovaramo i... A ti kako si se osjećala kada si vidjela? Pa, bilo mi je baš prijatno jer znam da su moje vršnjake i da mogu s njima da govorim o tome. Pa isto da mi se I sada moje negde poslednje pitanje jeste, pošto ste vi nakon ove radionice sada postale vršnjačke edukatorke, vi imate za cilj, koliko sam ja razumeo, da sada vi spremite radionicu, da se sada vi nađete u ulozi vršničkih edukatorki, da vi sada prenesete ovo vaše stečeno znanje, ja se nadam da ste stekli itekako dobro znanje, vašim drugaricama. Koliko je to vama zadovoljstvo, da li ste spremne da radite sa drugaricama i kako ćete i na koji način preneti ovo vaše stečeno znanje? Ajde da se čujemo.
Pokušat ćemo što bolje sve da se prenese na drugi. Dobro. Kako ćeš ti to preneti? Tako što ću mi pričati o čemu sam slušao. Da, je li tako? Da. A ti? Pa, pomogat ću im da shvate šta je trgovina ljudima. I na samom kraju našeg razgovora hoću da čujem od vas bilo kakvu poruku za vaše vršnjake, za uopšte nestanje vašeg naselja i uopšte za vaše sugrađane. Znači, hoću to tebe. Da budemo oprezni. Oprezni. Opućeni. Hoćeš ti? Kaj kažeš? Pa ja bih preporučila da znaju da svako može da bude i trgovina i žrtvanje. I da budu što opućeni i da više, kada se upoznaju sa nekim ili tako više, više informišeni. Ništa, cura, meni je bilo zadovoljstvo danas da razgovaram s vama. Hvala vam još jednom i ja se nadam da ćemo mi još dugo sarađivati i da ću ja doći nekad da otpratim vaš rad ovako kada budete vi bile vršteće edukatorke.